один зараз його балдію. Балдію. А, брате, не можу до гаража. Я спробую до гаража. Нече. Я вам что-то на кавер зі анточка 4.3. А не вам пойма. Эндл с моим обычный мод. А обычный мод. Играем. Самоцельно прежде. Ništa ljudi, idemo. Idemo da rešavamo knjige. Evo kao što ti govorim. 12. A glupo pitanje postavlja. A briga me. Ja. O, može kao. Ja ću je borim. Minus one. Ljudi, znaš koji vam je odgovor? Verovali vi ili ne, 3, 1, 7, 1, 8 je odgovor. Pišite mi. Najčešće samo niste regi, to je to. Ma nemam pojma šta je. 32. A nije, malo sutra. Čujem svaka vrata koja otvoriš. Baldi sve čuje. No running in the hall. Nije, direktor glupavi. 15 seconds. You learn. Ma kako? Oh fuck, ma kako? Baldi će me stić do... Mi ne prođe, ajde tiče. Kako sam mu pobjegao, ljudi moji! Hoćemo doći u školski fakultet! Samo... Oooo, direktorevi ključevi! Ne, playtime! Dobre, nije vidio. No entering school faculty, only rooms in the hall. 30 seconds. Detention for you. When will you learn? Oh, Baldi za mene odmah. Aj, neću preći ljudi sigurno. Nego aaaa, školska pravila, to mene zanima. Oj, to je viš! 7 plus 2, 9, 3... Logično! A šta ti ovo, druže moj? Kakva ti to, kakve ti to šrambolije postavlja? Logično da ne znam. Aj, ne bi dide mu iste regona. Ja ću morat ću kada prolazim. Morat ću izaći iz... Oooo, bisoda. E, energetska čokoladica. Šta je ovo, pari? Ja ne verujem. Ajde. Ajde! To... Eee, bal... A ne! Ne, nećeš! Kako neće, bal, da to gledajte. Gledajte. Gledajte kako se naljuči. Spinner. Šta će mi spinner, mogu te! To se treba iskoristiti. Dobro. Igrao sam ja i Baldi iz Basics Brugle i Bash, onaj na kampu radim. Ješte, ovo je ljudi. Kako minusi? Jam cenci mi dao.
Problem one. Four. Dobro, ne moraš da mi objašnjavaš. Au, samo je ovo. Problem three. Plus. Times. Equals. Uf, kada ja ovo mogu znat, malo da šeš šeš. O, kako... Balit će me roka. Ne. Oh, kao štirkinju, praj! Šta je mi Dobro, me nije vidio direktor. O! Šta je ovo, bad dijante? NEEE! A marš! 15 seconds. Detention for you. When will you learn? A glupa, vrat, si se zatvorila. Gotovo! Opet sam umro, ljudi. A ljudi, ja nisam dobar u ovoj igrici, ja ne bi... A malo smanji ovo. Šta sam ti reći? Nisam baš dobar u ovoj igrici. I nikad nisam prišao, Baldija. Te je baš teško. To što svaki put kad pogriješite, on lupa sve brže, on je sve brži Baldi. Onda je sve teže pobjeći, sve teže doći do knjiga. Eto, da znate. Aj, opet ću probat. Ima neki gaming 2018-19. Hajde. Evo nas, opet smo dvije knjige riješili samo. A, gdje je direktor? Halo! Direktora nema! Come here! Najgore kad dođe... Najgore kad... Najgore... A kak si me vidio? Šta ziga tu i daj tvoj prsti... Zidulo si! Direktor digao prsti... Zimoj. Oooo! Tako. Nemoj! A še? Može u fakultet dođem. I ovo mi treba. I direktora mi ključevi. Sam mogu da pobjegnem od njegove kazne. Ovo čokoladicu da kupim. Ovo je Baldi pobesi. Bolje ja da se maknem od njega. Oooo, ga! Ajde, malo snagi. Gotov si! Ne! Ljudi, pomagajte, molim vas! Živi, ne živi. Kakvi god ste. Koliko malo snagi imam! Nema šanse, ljudi, ću sam mrtav. Ja mogu sada da završim ovdje video, da se predam. Oooo, katanac ima! Dovolj da skočim kroz prvo. Pa daj, dobro, više, da igrice. O... Ojde! Gleda će mi. Bježu direktora, samo da me on ne vidi. Dora, ti ubede nos pius. A, to je ljepilo, ljudi, znam to. Playtime, onaj. Ne, samo... Samo nemoj doći kod mene. Samo nemoj doći kod mene, molim te. Znači... Mogu Baldije da zadržim, da zalipim ga. Uff...
6, a čekaj, ljudi, ja mogu ođi da završim video, bukvalno, jer ovo neću preći, čisto da znate. Ne! Bješ to brže, mov. Ako direktor naleti, ja sam ga... Ja sam ga završio za cijeli život. Ja sam ga završio školu za cijeli život. Šalim se. O koja gluposti postavlja. Neke njegove šramljotine piše. Kako on napiše, blablabla, samo brojeve na brojeve. Ljudi, ništa, umro sam. Neće opreći ni za 20 epizoda. Education and learning. That's me. Kada koga? Uf, ljudi, ništa. Nema šanse u igricu da pređem. I nikad... I nema šanse da pređem. Nema šanse, ljudi, bukvalno nikad... Igrao sam, jel... Preteško je. I on brži što njega rešava. To postavlja neke njegove šramljotine. E, da vam pokažem onaj trik. Eto, da vidite čisto šta će se desit. Čisto da vidite, ljudi. Četiri minuta. Kako? Good one. A kao, Bože, pomoć kakva pita je postavlja. Wow, jedno. To ne može minus 0, minus 1. Može par. Može par. Ajde vidjeti čisto šta će se desiti. Problem 3. Eto ljudi, eto šta će se desiti. Ugod će se stvoriti kod ovo i velikoni i buliji. Kao što vidite kako su mutavi, bog te. Te najbuliji. Od da vidite štima. Što će piše? Black, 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 nemam pojma. Ajde, ništa ne piše. Nema ništa, ljudi. To je to što se tiče ovoga videa. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like i subscribe. A ja ću... Ali teško je meni preći. Baldi je zato što ne bi ja ovo ne završio ni u 10 epizoda, ljudi. Ni u 2. Ne bi ni u 50 epizoda završio ovo. Samo bi snimao i ne bi završio. Nebitno, ljudi. To je to, nadam se da su uživali. Aj, zdravo! Ćao, ljudi. Ćao, bok. Ćao, ljudi. Vidimo se u sljedećem videu.